ovom trenutku projekat javno-privatnog partnerstva koji obuhvata zamenu postojećih kotlova na lož ulje kotlovima na biomasu je u fazi završnih radova pripremnog perioda. Pripremni period samog ugovora podrazumeva ugradnju opreme i pripremu same opreme, dopreme goriva i sprovođenje svih neophodnih radnji za početak grejne sezone. Po uveravanju našeg privatnog partnera koji je nosilac ovih radnji, za ponedeljak 16. oktobar u svim objektima bit će spremna postrojenja da isporučuju toplotnu energiju našim korisnicima, to jest objektima škola i objektu predškolske ustanove Vrtić Prvomajski Cvet. Da li ste zadovoljni, s obzirom da je to novina neka načinom realizacije, i da li ste spremni da se još neki projekat javno-privatnog partnerstva realizuje? Ovaj projekat javno-privatnog partnerstva jeste prvi projekat te vrste u ovoj oblasti u Srbiji. Samim tim što smo pioniri, naišli smo na puno otvorenih pitanja, problema i prepreka, koje ja se nadam da smo na kvalitetan način rešili. Ovaj način rešavanja problema za sada, iz naše perspektive i s ovim iskustvom koje do sada imamo, ima puno prednosti i mislim da ovakav način rešavanja problema može biti primenjen i u drugim oblastima. Da podsjetim, grad Pirot je u oblasti javne rasvete pokrenuo postupak javno-privatnog partnerstva koji ide svojom dinamikom, tako da mislimo da i u drugim oblastima ovakav način rešavanja problema može biti jedna opcija izbora. Vi kao lokalna samouprava imate pozitivne iskustva. Šta je s investitorom, da li on zadovoljan? Do sada, iz svih razgovora i kontakata koje imamo sa privatnim partnerom, mislim i da je kod njih prisutan taj stav da je ovo jedna dobra investicija za njih, dugoročna, i predstavlja jedno zdravo i kvalitetno partnerstvo sa nama za neki doživ vremenski period. A šta konkretno to znači za školu? Što se tiče samih škola, benefit prvi koji će dobiti jeste kvalitetnije grejanje, znači toplotni komfor korisnika bit će znatno povećan, imat ćemo manje troškove za energente, za grejanje, imat ćemo manje zagađenje životne okoline zato što se kao gorivo koristi biomasa, tako da imamo i onaj stalno ponavljani efekat za budžet lokalne samouprave, jer se na ovakav način oslobađa uslovno rečeno sredstvo u budžetu za investicije u drugim oblastima. A da li će 16. u svim školama biti pušteno grejanje? Rekao sam, po uveravanju našeg privatnog partnera, u 16. ujutru kreće redovna isporuka toplotne energije. To je obaveza privatnog partnera. Mislimo da i naše su analize da u ovom trenutku nema nekih naznaka da neće biti tako, ali dostavimo da sačekamo taj 16. da vidimo ujutru. Mi se iskreno nadamo da ćemo 16. krenuti u jednu novu fazu realizacije i tog partnerstva i odnose prema problemu grejanja u objektima škola i tako.